Dobrodošli u Jocinu kuhinju. Danas pripremamo ovo jedno lepo jelo sa severa Bačke. Šaran sa buranijom. Ovi ukusi tako se sjedinjuju, tako jedan drugog ispunjuju, da je zaista nešto neverovatno. Predlažem i vi isto na ovaj način da pripremite ovo predivno jelo. Možemo da krenemo zajedno u ovu avanturu pripreme zaista jako lepog šarana. Kupili smo dve potkovice od šarana 450 grama. Treba lepo dobro da se posoli da bi so izvukla tečnost iz šarana. Isto tako jednu i drugu stranu. I lepo ćemo ga ostaviti 2 sata. Neka se odmara. Nakon 2 sata pogledajte koliko je tečnosti povukao so. Sada ćemo sa papirnim ubrusom lepo svu tečnost i višak soli da upijemo. I sa jedne i sa druge strane. U zagrejanu posudu sipat ćemo 4 supene kašike mi sad maslinovog ulja. Znači može suncokretovog ulja ili svinjske masti. 1 crni luk. 5 čena belog luka i pržimo. Nakon 10 minuta prženja stavljamo 1 supenu kašiku aleve slatke paprike i sad samo malo promješamo da ova maslinovo ulje preuzme ukuse paprike. Paprika arome da se otope u ovoj lepoj paprici. Ne smemo preterati da nam ne bi zagorelo. Odmah sipamo 2 krompira koji smo stavili u vodu. I sada ćemo samo malo da posolimo i namestimo taman toliko da vidite krompir će taman da bude prekriven sa tečnošću. To je to. Poklopimo i kuvamo 20 minuta. 20 minuta nam se kuvao krompir. Pogledajte, malo je on upio vodu, to nije problem. Sada sipamo 400 g boranije. Ovo je bila zamrznuta. Samo lepo promješamo. Sada se sjedini krompir i boranija. Sipat ćemo 2-3 decilitra vode. Malo ćemo posoliti. Promešamo. Ovaj krompir, on daje gustinu našoj buraniji. I sada stavljamo 1/4 kašike crnog bibera. I poređamo. Vidite kako se lepo tečnost odvojila. Ovo će biti sa tako lepe, tvrda je riba. Ona se neće raspasti. Samo je položimo, ništa je ne solimo. Malo stavljamo samo crnog bibera. I stavljamo 1 vezicu kopra. Kopar daje divne ukuse. On će da obogati ovu ribu i ovu buraniju. Zaista je fantastično biti. Riba će da preuzme sve divne arome sa kopra. I sipamo 1 supenu kašiku sirćeta koju ćemo okolo sipati. Nećemo stavljati na ribu. Poklopimo i kuvamo 20 minuta. 20 minuta je prošlo. Ugasimo štednjak i ne otvaramo ništa. Ovako ostavljamo još 10 minuta da se lepo sve sjedini. Prošlo je 10 minuta. Pogledajte vi ovu divotu. Fantastično izgleda. To je naš šaran sa boranijom. Možemo da serviramo. Ovo je to šaran sa boranijom sa severa Bačke.
jako je ukusno jelo. Baš je bilo pravo zadovoljstvo pripreme ovog jela. Ukusi su fantastični. Tako se sjedinjuju da ćete vi isto na ovaj način, ako pripremate, dobiti ovako lepo jelo. Jako mi je drago što pratite Jocinu kuhinju. Do skorog viđenja u novim avanturama. Puno, puno pozdrav od Jocine.